Dalila Dragojević noćas je tokom žurke uzela novac od supruga Dejana Dragojevića i davala Filipu Caru za kocku i piće. Nakon žurke Dalila i Car su otišli u Belu kuću i jeli hranu koju su kupili od Dejanovih para. Žena nije normalna, baca fore, zamalo mi je rebra ispala od smeha, priznao je Car. Baš je bila dobra žurka, malo smo se posvađali na početku, ali dobro, i sutra se selimo u spavaću sobu, ne mogu više, rekla je Dalila. Koliko si mi i para i pića dala večeras? Ja kao neki jadnik, selimo se u sobu, nego mi se ne da gledati face, dodao je Filip. Baš me zaboli za face, istakla je Dalila. Šta vi kažete na Dalilino ponašanje? Da li je to u redu što je uzela od Dejana pare ili ne? Šta vi kažete na to? Komentarišite i bacite subscribe za još detalja koje niste uspjeli da pohvatate u Beloj kući.